Puno radosti, lepršavih koreografije i veselih pesmica priredila su deca iz muzičko-edukativnog zabavišta na koncertu održanom u sali Kulturno-obrazovnog centra ŠID. Mališani uzrasta od 4 do 7 godina kroz prigodan program kojim su obeležili kraj školske godine podsjetili su sve prisutne da je ljubav uvek u modi. Večerašnji koncert je bio tematski, posvetili smo je jednoj od najlepših tema, ja mislim, a to je ljubav. Ljubav između drugara, ljubav u porodici, ljubav prema životu, prema planeti. Mališani su večeras otpevali 10 pesama, imali smo soliste, imali smo zanimljivu koreografiju. Dečica su na kraju dobila diplome i medene paketiće. Sve u svemu je onako jedan lep, uspešan koncert. Ja sam izuzetno zadovoljna, deca su izuzetno zadovoljna kao i roditelji i nadamo se da ćemo i u buduće ovako se predstavljati našem gradu. Muzička školica u ŠID-u postoji već 4 godine i mesto je igre, lepog druženja, muziciranja i razvijanja talenta u najranijem dobu. Šta si već naučila da pevaš? Pa, Biser na srce. Hoćeš nam zapevati jednu strofu ili kratko da čujemo kako ti to pevaš? Ja ću tekst. Biser na srce, kuca ludo, ludo, raste od ljubavi i nade. Kad sunce zađe, rodit će se čudo, ko može da mi ga ukrade. Jovana, da li voliš da pevaš? Da. Šta si danas pevala? Svašta. Kako se družite u Zvrku? Pa tako što pevamo, plešemo, crtamo. A šta se od toga svega tebi najviše sviđa? Pa pevanje i plesanje. Kako se družite? Pa učimo neke pesmice, nešto malo radimo, bojamo, dobijemo neke bedžiće. A šta se tebi najviše sviđa? Pa ne znam. Ili možeš da nam kažeš neku pesmicu, bilo koju po tvojoj želji? Neka cveće, neka sunce, bude deo našeg svet, nek srećna i zdrava, u cijela planeta naša. Prisutna publika sa uživanjem je ispratila ovaj koncert, jer dečiji osmesi i ljubavi pesme najlepši su poklon koji svima donosi radost.